Reka Sava, Beograd. Na veslu priča. Beskrajna energija na mojoj strani. Reke su divne stvari koje mogu da nas raspolože, razonode, za koje neki ljudi koji se bave naukom kažu da su zdrave mimo onoga što mi o njima mislimo ili što na njima vidimo. Da su dobre zbog nekakvih negativnih jona koje kad udišemo i kad smo s njima u blizini, oni utiču pozitivno na ceo naš organizam, a onda sve to utiče povoljno i na naše raspoloženje, koje nekad nije savršeno ili smo nekad umorni ili tako nešto nam se već dešava. Kad sam bila dete, ja sam najviše volela jezero, nekoliko jezera, jer sam se rodila u Beloj Crkvi u Banatu i jezera na kojima je bio plivački, na kojem je bio jedriličarski, oko kog su bile staze, to su nekako bila neka mesta koja su meni bila divna i za druženje, i za opuštanje, i za sve. Ja sam onda još malo porasla, pa sam najviše volela more. More mi se činilo kao beskrajna energija koja je sva na moje strani. I onda nekako sa godinama koje su prošle je reka postala definitivno ono što mi je najznačajnije. Pa ne jedna određena reka, nego sve reke i taj protok i ta neka smirenost i ta neka neumitnost koja nije loša, jer neke druge neumitnosti mogu da nas rastuže. A onda među svim rekama ima jedna reka koju volim najviše. Ona se zove Nera. Teče granicom Srbije i Rumunije i izgleda kao raj na zemlji. I sad u nekim srećnijim okolnostima, kao što su, na primjer, srećnije okolnosti u Rumuniji, nećete verovati, ona je tamo proglašena za nacionalni park, a kod nas nije proglašena za nacionalni park. I ne samo što nije proglašena za nacionalni park, nego se tu pojavljuju razni slučajevi drvokradica, šljunkokradica, ribokradica, razne neke neprijatnosti. I ove nam se godine Nera malo naljutila, kao što su nam se i sve vode naljutile, i postala je brza i mutna i duboka. I ove godine ni ja kao njen veliki ljubitelj nisam uspela da uživam u njoj, ali se odbranila i od ovih koji joj rade neprijatne stvari, sekući topole, sekući vrbe, sekući to takozvano nekvalitetno drvo koje je strašno kvalitetno za naše oči, za našu dušu, za lepotu, za estetiku, ali nije kvalitetno za loženje, nije kvalitetno ni za kakvu upotrebu u industriji drveta i tako to. Ta Nera se kod Bele Crkve, odnosno 12 km od Bele Crkve, kod Stare Palanke, uliva u Dunav, a na tom mestu se uliva u Dunav i kanal Dunav-Tisa-Dunav i tu je ta bara Đurica i to je jedan raj za pecaroše i blago muškarcima koji uvijek imaju razlog da nešto rade. Oni kad idu u prirodu ne idu da blenu kao što to ne rade neke žene, nego idu kao da pecaju, oni znaju što rade. Sad mi žene koje se ne bavimo pecanjem ili smo se time samo malo nekad bavile, mi idemo pa razgledamo stvari. Na tom mestu gde se Nera uliva u Dunav, gde se sva ta divna priroda dešava, gde je prirodni rezervat barskih ptica i šta znam svakojakih još životinja, biljaka, lokvanja, vazduha i tako dalje, živi jedan čovek, kao u priči, bio je jedan čovek. Taj čovek se zove Miloš Kručičan, mi ga zovemo Papa od ranog detinjstva, više niko ne zna kako je dobio taj nadimak. I on je neko ko je jedna vrsta uzora
koju ja ističem svoje kćerki kad joj pričam o tome što čovjek može sa sobom da uradi. Jer početkom 90. godina, kad su mnogi moji prijatelji emigrirali na napolje, taj moj prijatelj Papa je emigrirao na unutra. On je kupio kućicu u Staroj Palanci na Dunavu, kupio čamac, pentu i postao profesionalni ribar. Kad je postajao profesionalni ribar, ja sam često išla nešto s njim da čisto budem prisutna, da hvatamo durdubake, da sa zagažajem hvatamo kedere, da gledam kako se peca. U međuvremenu je Papa kupio mreže, položio nekakve stručne ispite, dobio nekakve sertifikate, vodi neke knjige, čak i profesionalni alas koji lovi one somove što su viši od njega, od 95 kg i tako dalje. Taj čovjek je među svima nama koji nekako živimo i ne znamo tačno ko smo i šta smo kada ostanemo sami sa sobom, iako se pravimo da smo mnogo toga, moramo da se pravimo, moramo čak i sami sebe u to da ubeđujemo. Papa sebe ni u šta ne ubeđuje. On zaista jeste to što jeste. On je nekako potpuno ceo, potpuno preplanuo od sunca, potpuno u skladu s prirodom, potpuno čovek po svojoj meri i po meri čoveka. Ja mislim da je više nas imalo snage i hrabrosti da uradi tako nešto da bi ovaj svet ovde i sada izgledao dosta bolje. Na tom mestu gde Papa ima kućicu i gde su njegovi čamci, i gde su njegove mreže, i gde on meni nekad iz Dunava izvuče neko zanimljivo drvo i gde se bavi ribolovom i preko zime samo razmišljanjem, prosto rekao bi čovjek da se možda bavi filozofijom. Tu sam videla prošle zime jedan veoma zanimljiv prizor koji nikad ranije nisam videla, iako često idem u prirodu i iako mi je najdraži prizor u kom nema ničeg napravljenog ljudskom rukom. Bio je sumrak, ja sam bila na obali i čula sam neki čudan zvuk koji je bio neko pljuskanje, šuškanje, frfljanje vode. Vi na reci često čujete te neke divne zvuke, ali ovo je bilo nešto vrlo specifično. I to je bilo šta? To je bila ta situacija u kojoj divlje patke u trenutku kad voda počinje da se ledi, a pre nego što se u one klinove na nebu organizuju i krenu da idu na jug da bi našle mesta gde mogu da se hrane, gde voda nije zaleđena, one prvo mučene šta pokušaju? Prvo to celo jato sleti na tu vodu po kojoj se hvata ta prva pokorica ledena i plivajući u krug, one nogama mešaju vodu i ne daju je da se zaledi da bi mogle da hvataju ribe i ostalo čime se one tu hrane. I taj entuzijazam, kako bih rekla, biološki, koji je potpuna metafora za to šta mi svi moramo da radimo, jer dok nije debeo led, definitivno naša je dužnost da ga malo mešamo plivajući u krug da bismo mogli da preživimo. To je ono što mi se činilo kao jedan trag na kom je i taj moj prijatelj koji je emigrirao na unutra, ne na napolje, i gde mi svi koji živimo ovde i sada kao imamo šta da radimo, samo treba da se maknemo iz fotelja i svih ovih svakodnevnih monitorskih situacija i da vidimo to nebo i tu vodu i da ih malo promešamo i da malo dišemo punim plućima. Vladislava Vojnović rođena je 1965. godine u Beloj Crkvi, pisac je, pesnik i scenarista. Objavila je 3 zbirke pesama i 3 romana. Dobitnica je nagrade Stevan Sremac za 2013. godinu. Snimila je 2 filma i 1 TV seriju. Ne ćuti, nikada.